ako mi u Srbiji poštujemo njihova ljudska prava, zbog čega naši građani koji su u svetu ili u Evropi, mahom ovo su zatvori u Evropi, ne poštuju se njihova osnovna ljudska prava. I to je razlog zbog čega mislimo da ja sa jednim pravnim timom, pre svega s ovim divnim čovjekom iz Italije i sa još kolega iz Evrope, da zatražimo da se poštuju prava srpskih građana bilo gde u svetu, a posebno naših oficira i generala koji su u kazamatima. Tražići prava. Pošto se Srbi možda i ne smatraju ljudima po njihovim tim nekim pravima i pravilima, a gde su ovi ljudi odavde koji bi trebali da budu patriotski nastrojeni i da kažemo gde su ovi silni advokati? Ako bi pozvali kolege da na jednu zajedničku akciju za poštovanje prava naših građana koji su, rekao sam malo pre, u europskim zatvorima, da li se adekvatno poštuju, da li se na adekvatan način leče, da li imaju sve prinadležnosti ono što im pripada kao građanu Evrope. Srbija je potpisnica Povelje za zaštitu ljudskih prava. I Srbija ne može ni milimetar manje da ima pravo nego pravo Italijan, Nemac, Francuz ili bilo ko u Evropi.